Az a vecsi rangtalma. Sira fel a nőre. Van 0, vodi car Konstantin. I ovi naši su dali kopao, nešto da mi stvarno. Da. Bravo, Dave! Bravo! Vidimo. Kako nam? Kako nam? Ja sam drugo poluvreme ništa. Evo ti ga sam gore, jebem ti konja. Ne, ja sam gotov da to si trebao prije 2 minuta. Sire, jebo ti kao šoče. Znaš. Ajde. Da radiš, bre, tome, sad si rađu. Ili da mi ljubo? Daći se.